Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu izvestio je Putina o oslobađanju Marijupolja. Prema njegovim rečima, u vreme opkoljavanja Marijupolja broj grupacije stranih plaćenika je bio oko 8.100 ljudi. Šojgu je takođe rekao da je više od 2.000 militanata blokirano na teritoriji Azovstalja. Oružane snage Ruske federacije i jedinice Republike Donbasa u Marijupolju preduzele su sve mere da zaštite stanovništvo, preneo je Putinu. Prema rečima ministra odbrane, uprkos protivljenju militanata u Marijupolju je evakuisano više od 142.000 građana, a oslobođeni su svi taoci u Luci. Šojgu je rekao da je oružanim snagama Rusije potrebno 3 do 4 dana da završe na Azovstalju, gde su militanti bili blokirani.